Veliki broj vlasnika pasa, posebno kada govorimo o manjim rasama ili kada je reč o mačkama, volo bi da svako putovanje da povede svog mezimca, naročito na more gde je uživanje zagarantovano i ljudima i ljubimcima. Najčešće se, međutim, novopečenim vlasnicima dogodi da baš pred letnji odmor saznaju da je prelazak preko granice poprilična avantura. Potrebne su brojne analize koje ne samo što dugo traju, već i poprilično koštaju, a susretnu se sa problemom nedostatka pet-friendly hotela i plaža u regionu i inostranstvu. Pre svega, potrebno je da vaš ljubimac ima pasoš i odgovarajuću dokumentaciju za prelazak preko granice, kao i da je prošao veterinarske preglede. Što se tiče odvođenja kućnih ljubimaca na letovanje, nekoliko stvari mora da se obrati pažnja. A to je ukoliko se vodi pas u inostranstvo. Za Grčku nisam siguran da Grci poštuju to, ali u zemlje Evropske unije znam da Hrvatska baš vodi računa o tome, da psa ne možete da uvedete u Hrvatsku ukoliko nema upisanu pasošu titar antitela i ukoliko nema sertifikat od naše inspekcije. Sa tim kompletno pasošem, papirom i sertifikatom od naše inspekcije, ali je bitno da prođu 3 meseca od izdavanja rezultata od Pasterovog zavoda, i onda je pas spreman da može svugde u Evropskoj uniji, a mislim i po svetu, da sa ovim titrom antitela i to kako je odrađeno može da putuje. Pored pasoša i druge dokumentacije, vašem kućnom ljubimcu treba da obezbedite uslove u kojima će putovati. Određen prostor ili korpus za put, pauzu, pravilnu ishranu tokom putovanja, ističe dr. Arsić. Treba da mu se obezbedi da nije pretoplo u kolima, da ni u kom slučaju, ni na kraće relacije ne smete da vozite psa u gepeku, zato što su vrlo česte slučajevi toplotnih udara. Znači, ako se putuje, obavezno da je auto klimatizovan i da mu se obezbede uslovi da se staje, kao što je i preporuka za ljude, na svakih par sati, da ga izvedete, da ga prošetate, da pije vodu, da jede lakše obroke. Kada stignete na vaše odredište, potrebno je da sprečite ljubimca da pije morsku vodu, jer može izazvati veliki problem. Takođe, potrebno je prilagoditi ljubimca na vremenske promene i ne izlagati ga previše suncu, ističe dr. Slobodan Arsić.